Svakidašnje filološke akcije koje je nedavno pokrenula, ali i da saznamo kako je prolaze dani u izolaciji. Ovog jutra direktno u naš program putem Skype-a uključujemo glumicu Nevenu Šarčević. Nevena, dobro jutro. Dobro jutro svim gledaocima televizije Pink i podrška svim novinarima. Hvala ti najlepše. Sad, kako ti provodiš ove dane izolacije, da kažem, evo, iza nas je najduži policijski čas, 84 sata. Kako si ti provela te sate? Nikome nije lako, ali uvek nađem neku zanimljivu radost i ovu radost što smo pokrenuli hashtag Solidarnost filologa 10/10. Ta radost nama pričinjava serotonin bukvalno svaki dan i mi tako usavršavamo onaj drugi strani jezik koji smo imali na svom fakultetu. Naprimjer, ako je nekome prvi bio italijanski, a drugi engleski, treći francuski, profesori se međusobno kompenzacijski dogovaraju i rešavaju sve 10/10. Nevena, imam jedno pitanje, s obzirom na to da sam ja završila srpski na filološkom. Mogu nekom da pomognem u vezi sa srpskim u zamenu za španski, na primjer? Može, naravno, ukoliko je neko zainteresovan za takvu razmenu. Ali mislim da će biti. Izvini, malo se preklapamo. Kada je pokrenuta ova akcija? Mislim da je početna ideja bila još 2019. godine, ali evo sad u ovom periodu karantina je to posebno zaživelo. Tako je, pokrenuta je ranije, u mirovnom stanju da kažemo. Znači da bi se profesori potpomagali kome treba onaj drugi jezik, kome nešto škripi da se popravi kroz tih 10 časova. Ali evo sada baš je zaživelo u ovom trenutku. I zapravo u ovom trenutku je na snazi dobila jedna reč, a to je posvećenost. Svi jako brzo živimo i nismo imali vremena da se posvetimo nekim stvarčicama. Lepo. Sad da objasnimo i svima onima da li je namenjeno isključivo studentima filološkog fakulteta, uopšte filolozima, ili se može uključiti svako ko dobro poznaje neki strani jezik? Naravno da ne. U ovim vanrednim okolnostima svako ko poznaje neki strani jezik, ali kvalitetno, može se razmeniti. Pored ove divne akcije u kojoj učestvuješ, što se tvog posla tiče, pretpostavljam da ti nedostaje. Kako to kompenzuješ? Pa svaki dan gledam filmove za selekciju Festivala italijansko-srpskog. Predano gledam, već sam odgledala 30 filmova i na vezi sam s mojom direktorkom Gabrielom Karlući. Pripremamo, bez obzira što je vanredno stanje, posao se mora raditi, pripremamo festival i svaku noć po 2 filma odgledam, a ujutru se čujem sa inostranim rediteljima. Tako da sam uspela na miru da popričam sa svim rediteljima i producentima koji će ući na festival koji već uveliko radim, kao što znate. Šta ti najviše nedostaje? Evo, šta ćeš prvo uraditi kada se bude normalizovala čitava ova situacija? Otići ću na džoging, ali opušteno, bez stresa. Lepo, to ti želimo da se uskoro desi svima nama. Hvala ti najlepše, hvala što si govorila o ovoj divnoj filološkoj akciji. Mislim da će mnogi sad dobiti ideju kako kvalitetno da provode vreme. Hvala najlepše Neveni, a Dejan Savić...